koje sam imao pre 40 godina, imao sam tada 15 godina, bio sam srećan što sam završio osnovnu školu, nisam baš bio ljubitelj toliko škole i onda sam mislio, o, sada će doći lepa faza u mom životu, a? Počeo sam da učim zanat. A? I onda, koji zanat je bilo u pitanju? Instalater za vodu, gas i grejanje. Znači, to. Sistem u Austriji je bio takav, 4 dana na poslu, 1 dan sam u školi. A? I onda, prvi dan, ja treba da počnem posao, ja prvi dan. Šef je našu ekipu, dva majstora i učenika, odveo do jedne kuće na periferiji Beča. Tamo mi je nacrtao na zidu gdje treba da štemujem kanal sa cevi. Ja. Nema problema, kažem šefe, rado, vrlo rado. Ja, uzeo sam tleto i čekić, no, znači štema je za čekić i onda krenuo sam da lupa. Ja, prvi dan gotov, dolazim drugi dan. Šefe, šta danas treba da radim? Kaže on, pa vidi koliko još ima. A? Samo ti nastavi. E sad, oni sa iskustvom znaju, kad počneš to raditi, znaš, štemovanje, onda čekićem ne samo pogodiš štemajzl, već i ruke, i prste, i ja. Treći dan, četvrti dan, druga sedmica, treća, četvrta, posle 5 sedmica štemovanja, Nadi i Robert je svoju radost i pitao šefa, izvinite, zašto uvek samo ja treba da štemujem? Ima i drugi učenik koji bi to mogao raditi. Ja, i onda tada mi je šef uzeo na stranu, rekavši, vidi moće, da naučiš nešto sa ceo život. Naime, ja, i tako je počeo, život je težak, ok? Ali, a? E sada u tom trenutku ja sam se nadao da će sada doći nešto utešno. A? Međutim, on je nastavio, život je težak, ali i nepravedan. A ti radi što sam ti naredio i nemoj više da mi zapitkuješ, se razumeli? Wow. Tada mi se srušio čitav sve. Život je težak, ali i nepravedan. Radosno sam očekivao interesantnu fazu u svom životu i onda tako razočaren. Da. Siguran sam da je suvišno pitanje da li si ti već doživio razočarenje, pa kako da ne. Da. Ali kako je to osjećanje? A to ima veze sa onim prvo šta se dogodilo, a drugo ko te razočara. Obično razočarenje boli toliko više koliko si bio bliže na toj osobi. Recimo, da se to desilo u tvojoj porodici ili u tvojoj skupštini, ako u tom okruženju doživiš neko razočarenje, to posebno boli. Na. Tada uvek preti kobna opasnost. Koja je to opasnost? Pa opasnost je u tome da zbog nekog razočarenja doneseš neku odluku koja nije dobra za tebe. Na. Odluke koje zapravo stvaraju štetu. Na. I željeli bismo da razgovaramo o toj temu iz ove perspektive. I naravno, unapred rečeno, uvek lakše da pričamo ne, o takvim temama nego da ih praktikujemo. Ali to je uvek tako. Ipak je korisno kad smo stane da barem u glavi napravimo red. Jer kad doživimo razočarenje, frustracija je velika i neprijatno. Tada se osjećamo loše, psihički smo pocepani, ne? Tako da lako možemo se izgubiti. Osjećanja igraju veoma veliku ulogu i gledište osobe u tom momentu nije uvek baš pisto, ali dobro je znati kako bi trebalo biti. E kad imamo neki red u glavi, u bolje smo poziciji da ispravno baratamo s time. I još nešto, naravno, o takvoj temi tokom 30 minuta je nemoguće sve obuhvatiti. Zato želimo da se usredsredimo
situaciju, razočarao sam se, sad analiziram šta se tu dešava u mene, kako da se nosim s time, bez obzira na to koja osoba mi je razočarala. A, još jednom, kako da se nosim s time. A, najprej u takvom momentu mi treba lepo biblijsko ohrabrenje. Efešanima 5, molim vas da potražimo zajedno. Efešanima 5 sadrži jedno takvo ohrabrenje. Efešanima 5 glava, čitamo ovdje stavak 15. Efešanima 5, stavak 15. Šta piše ovdje? Kaže, zato dobro pazite kako živite. Ne kao nemudri, nego kao mudri. Zašto smo stavili taj stavak na početak naše teme? A još jednom. Ja sam se razočarao, pojavljuje se osjećanje, bolo bi bez, i sad sam u opasnosti da zbog takvog osjećanja postupam nemudro. I zato šta smo ovdje pročitali, treba da pazimo, a čitali smo da dobro čak pazimo. Zašto? Zato što hoćemo da postupamo, da živimo ne kao nemudri, nego kao mudri. U vezi s time želim vam prepričati jedan razgovor koji su dvojica mojih kolega vodila, dakle dva pokrajinska načelnika. Oni su se vozili autom, onda jedan je tek pre mjesec dana dobio na imenovanje da služi kao pokrajinski načelnik, a drugi već služi na decenijama u tom svojstvu. Dakle, Šutu Klunac pita me Tuzaleva. Znači, takva je bila situacija. Na? I on kaže, ej, Kalo, da te pitam nešto. Ti znaš još malo, pa ću da počnem da putujem po svojoj prvoj pokrajini. Ti si iskusan. Imaš li na raspolaganju neki koristan savjet za mene? Čekaj malo da razmislim. A da, imam. Koji? Pazi. Kad drugi napravi grešku, tada pazi da ti ne napraviš još veću grešku. To je bilo savjet. No? I taj mlađi brat je u sebi razmislio, pa u suštini sam očekivao nešto drugo, na biblijski primjer ili nešto posebno. Ne? Ali on je samo rekao, kad drugi napravi grešku, tada pazi da ti ne napraviš još veću grešku. I sad, nakon niza godina, kad sam upoznao mnogo braće i sestara, tada sam i ja zapazio da ima priličan broj ljudi koji su prestali da posećuje sastanke. I ta pojava postoji u svakoj skupštini, u svakoj zemlji koju sam posećivao. Znači, to je bilo tako u Srbiji, u Makedoniji, u Crnoj Gori, u Austriji, u Švajcarskoj, ovdje u Nemačkoj. I kad malo istražuješ pozadinu tih priča, zašto je neko prestao da posjeća sastanke, veoma često je to povezano sa razočarenjem. Zašto više ne dolazi? Povodom razočarenja. Znači, reakcija, dok ovaj dolazi u skupštinu, budi siguran, ja više neću doći. No? I odmah primećujemo, ne? Kad drugi napravi grešku, tada pazi da ti ne napraviš još veću grešku. Akcija, na? Sad neko mi razočara. Reakcija, ja se odjednom nalazim u ulozi žrtve. Na? I opasno je sada da se zaglavim u toj ulozi, u ulozi jedne žrtve. Jer ponekad neko želi da ostane u ulozi žrtve. Zašto je to tako? Pa u nekim situacijama je lakše, ja, biti žrtva. Primjera radi, ti se spremaš sa vozačku dozvolu, moraš učestvovati u jednom kursu, prva pomoć. Ja. Dakle, sada se vežba u slučaju teško povređene osobe, uči se kako možemo pružiti pomoć. To znači, jedan mora glumiti spasioca, a drugi žrtvu.
Šta bi više volio da glumiš, a? Pa iskreno rečeno, glumiti žrtvu nije tako loše, ja? Zašto? Pa ti samo legneš i čekaš. Ne možeš puno izgubiti ili pogrešiti, ili tako? Odgovornost snosi ona druga osoba. Ponekad je lakše biti u ulozi žrtve i ostati u toj ulozi. Dakle, doživljavam ovu neskodnu situaciju. Neko mi je razočarao. I sad, to nije nešto izmišljeno, već se stvarno nešto desilo što nije u redu. Ne, neko je lupio gluposti ili se ponašao bezobrazno ili čak je bio zločestan. Prema tome, ne diskutujemo o fatamorganama. Ovo razočarenje se zaista desilo. Vjerujem da kad si godinama ili decenijama u istini, tada je mnogi nas doživjeli baš takvu fazu. Ali sada se postavi pitanje, kako da se nosim s time? Bila je akcija, naime, jedan težak emocionalni udarac. Kakva će sada biti moja reakcija? Pa već smo čitali savjet apostola Pavla. Zato dobro pazite kako živite, ne kao nemudri, nego kao mudri. I taj savjet je naročito važan kad emocije navaljuju. Jer šta god neko čini, da li je to jedna sestra, jedan starešen, pokrajinski nadjel, bilo ko, bilo šta, koja osoba to sad god činila. Šta ostaje moja odgovornost? Otvorimo Jakova, Jakova 4. poglavlje. Jako važno da to razumemo. Jakova 4. glava, stih 17, kaže šta ostaje moja odgovornost? Jakova 4:17. Šta čitamo ovdje? Dakle, ko zna da čini ono što je ispravno, a ipak to ne čini, tomu je grej. Šta to sad znači? Dakle, ja tačno znam šta Jehova očekuje od mene, a ja to ne činim sa obrazloženjem zato što je brat Nikolić ili sestra Babić uradio ovo ili ono. Šta kaže Biblija? On je to meni grej. Prema tome, ja ostajem odgovoran sa svoje postupke. Primjer radi, neko kaže, neću više doći u skupštinu dok ovaj brat služi kao starešina. Dok je on starešina, ja ne dolazim. A tu vidimo jedno razočarenje. I recimo, stvarno se nešto tu desilo da ti boli glava, da se pitaš je li on lud ili ja na to. Ali reakcija sad ovog brata, dok on, ja, ne. Pa u tom slučaju dopuštam sebi ovo razmišljanje. Naime, da taj brat s kojim već imam poremećeni odnos, da taj brat meni određuje šta činim sa Jehovom, odnosno šta ne činim sa njega. Ali braćo, pre nego što smo se mi krestili, mi smo se predali Jehovi. Ja? Šta znači predanje? Pa predanje znači da je moja želja od srca, da Jehova treba odrediti vrednosti i oblikovati moj život. Nisam se predao nekom čovjeku, nisam se predao nekoj organizaciji. Isus je rekao da se predanjem, tako reći, odričemo sebi. Danas smo imali taj citat. Na? I savjetujemo se Bogu da će nam njegova volja biti na prvom mjestu. Ko hoće da pravi kulo. Danas smo imali taj stavak gdje je ova pouka uključena. E sad, kad bih sada, znajući da Jehova kaže, šta smo danas čitali u našoj kuli? Imali smo to na strani 11. Na? Jevrejima 10, 24, 25. Na?
šta je Jehova tu kaže? Ne propuštajte svoje sastanke, na? Kaže Biblija, na? Budite redovni, hrabrite jedne druge. I onda ja kažem, neću. Zato što je jedan čovjek učinio ovo ili nije učinio ona. A šta onda se u stvari desilo? A onda se desilo da ta osoba od mene dobije poziciju ili ulogu koja u stvari pripada kome? Jehovi. Ajde da razvijemo takvo razmišljanje do kraja. Kad u mom životu neko dobije ulogu ili položaj koji u stvari pripada Jehovi, onda ta osoba za mene u stvari postaje idol. Dakle, to je jedan način idolopoklonstva. Razumemo da je lako moguće da neko počne da se na takav način opravdava, da donese zaključke kako ono što čini ili ne čini sa Jehovu u stvari zavisi od drugih ljudi. Ali još jednom, ovo važna pouka. Jako se nešto desilo, zbog čega sam u nekog razočara. Šta ostajem ili šta ostaje moja odgovornost? Ja ostajem odgovoran za svoj postupanj. Otvorimo sad naše Biblije, druga Samuelova, 6. poglavlje, kako bismo podvukli tu pouku, druga Samuelova, poglavlje 6. Druga Samuelova, poglavlje 6. Pre nego što počnemo čitati, onda da vidimo kontekst, nakon pobjede nad Filistejima, Davidu je htio da premesti kovčeg Savesa u Jeruzalem. I sad tu svrhu je dao nalog da se napravi kola kako bi prevozio kovčeg Savesa. U suštini, Božji zakon je sadržao jasna uputstva vezi s time. Bilo je jasno formulisano da samo ovlašteni nosači, sinovi Katovi između Levita, treba da nose kovčeg na svojima ramenima, koristeći poluge postavljene kroz posebno napravljene obruče na kovčegu. Toliko precizno je zakon regulisao transport kovčeg Savesa. E sada se uključimo u taj izveštaj, druga Samuelova 6, stavak 3. Druga Samuelova 6, stavak 3. Šta kaže? Kovčeg istinitog Boga stavili su na nova kola da ga odvezu iz Abinadovovi kuće koja se nalazila na brodu. Kolima su upravljali Uza i Ahio, Abinadovovi sinovi. Sad idemo dalje, 6. stavak, šta kaže. Kad su došli do Nahonovu gumna, Uza je pružio ruku i uhvatio kovčeg istinitog Boga, jer su ga goveda skoro prevrnula. Prema tome, da bi sad kola nekako prešla preko neke prepreke, Uza je stavio tamo i uhvatio kovčeg da ne bi pao. To nekako ga možemo razumeti. Međutim, sada čitamo stih 7. Ja? Čitamo stih 7, šta kaže ovdje stih 7. Ali tada se Jehova razgnevio na Uzu i istiniti Bog ga je udario zbog nepoštovanja koje je pokazao, tako da je umro tamo pored kovčega istinitog Boga. I to je sada možda moment gdje kažemo svašta. Šta je to? Šta je Jehova tu učinio? Sad, ajde malo da maštamo u novom svetu. Znači, sad se nalazimo već u Terra Nova, nova zemlja. Uza bude vaskrsnut i ima mogućnost da priča sa Jehovom o tome šta se tada desilo. Šta mislite, šta će biti prvo pitanje koje će Uza Jehovi postaviti? Zašto si mi pogubio? Jehova će reći, pa, to tako si kovčeg zaveza. Pa da, to je bilo jako važno, inače bi pao dole. A zašto bi pao? Pa ti znaš, mi smo ga prevozili kolima. Pa da, prevozili ste kolima. Sad reci mi,
kako bi trebalo da se prenosi kovčeg savesa od jednog do drugog mesta? Da li si znao? Pa tako je, znao sam, ali to nije bila moja ideja, kralj David nam je naredio da... Čekaj, kaže, ovo je još jedno. Da li si ti znao kako treba? Šta sada uzam mora da prizna? Evo, uzeli smo taj događaj kao primjer sa ovu fundamentalnu istinu. No? Kako glasi ta istina? Ukoliko znam nešto, onda uvek ostajem odgovoran za ono što znam. Jakova 4.17. No? Ako neko zna da čini ono što je ispravno, a ipak to ne čini, to mu je greh. I zato je uvek dobro kad doživljavam uvrede i razočarenje da znam šta podrazumevamo kad je u pitanje zrelo suočavanje sa razočarenjima. E bez obzira na to šta je neka osoba donela sad u moj život, šta uvek ostaje moja odgovornost, ja ostajem odgovoran za moje postupke. Pogotovo kad je to povezano sa pravom obožavanjem, sa mojim odnosom sa Jehovom. Naravno, u takvoj teškoj situaciji, šta smo rekli, mi treba delotvorno biblijsko ohrabrenje. I još jedan pun pogodak imamo u 1. Petrova 3.13. Mi znamo iz službe propovedane, onda često koristimo 2. Petrova 3.13, ali sada 1. Petrova 3.13. Znači, 2. Petrova 3.13 znamo na tamo Terra Nova, na nova zemlja u kojoj će pravednost prebivati, ali sada 1. Petrova 3.13. Zašto otvorimo taj citat? Zato što Petar postavlja tu jedno pitanje za razmišljanje. Za razmišljanje. 1. Petrova 3.13 kaže: ko će vam nauditi ako revno činite ono što je dobro? I ovaj stih nas želi napraviti kapetanom. A to znači da se ne izgubimo u ulozi žrtve, već da opet mi upravljamo svojim životom. Da li si zapazio kako taj stavak tebi čini kapetanom? Pitanje je koliko moći drugi čovjek ima nad tobom. Ego. Ko će tebe nauditi ako redno činiš ono što je dobro i ostaješ u tom stavu? Hoće da kaže da ti u suštini niko ne može napraviti štetu, dugotrajnu štetu. On može tebe da te vređa, da te razočara, ali on ne može tebe nauditi s Božje tačke gledište. Ako ti nastaviš s time da revno činiš što je dobro. Prema tome, kad ja znam, pa to je ispravno, to Jehova kaže, ne ja, ne? To je ispravno, onda je to moj deo da i ja činim i dalje ono gdje ja znam, Jehova je to rekao, tako je to ispravno. Ne? Dakle, ukoliko unese problem u moj život, kad me razočara, tada moram da pazim da njegov problem, jer očigledno ima problem, da ne pretvorim u moj problem. Ne smemo preuzeti taj problematični ruksak ili teret, već treba da ga proslediti Jehovi koji nas hrabri, na 1. Petrova 5. glava 7, taj stavak kaže: bacite svoje brige na mene, jer ja se brinem za vas, tu sam ja. A? Još jedan, ne smemo staviti taj teret, to razočarenje na naše ramena. Ugledamo se na Isusa. Ajde, imamo otvoreno 1. Petrova, sada 2. glava, stih 23. I zapazimo kako je on uspio, uprkos razočarenjima koje su drugi doneli u njegov život, da ostane revan u tome da čini ono što je dobro. Onda 1. Petrova, 2. glava, stih 23. Kaže: kad su ga vređali,
nije uzvraćao uvredom. Kada je patio, nije pretio, nego se prepustio onome koji pravedno sudi. Ja ovdje vidimo ona, da su drugi ljudi uneli probleme u njegov život. Oni su ga grdili, vređali, omalovažavali. Ali on nije vratio milo sa tragom, niti počeo da preti, već se uzdao onoga ko pravedno sudi. A nije dozvoljavao da postupke drugih deluje na njegov način života. Ja sada, vi znate da ja imam ponekad tu posebnu sposobnost. Na? Znači, ja ponekad mogu čitati vaše misli. Znači, onda sad ću probam onda da gledam vas. Aha, ja, eto. Znam sad šta neki od vas šta su mislili. Naime, pa dobro, Isus je bio savršen, ja nisam. Okej. Okay. Pa onda, tu si u pravu. Ja. On nam je pokazao savršen primjer koji nam pokazuje ispravni pravac. Da barem u glavi napravimo red u takvoj izazovnoj situaciji. Ipak želimo na kraju osmotriti još jedan poučan primjer, jednog, sad pazi, nesavršenog čovjeka. I taj primjer nam pokazuje da ti i ja možemo ostati kapetani iako drugi pokušavaju da naprave, da kažemo, pobunu na brodu, to jeste u našem životu. Situaciju nalazimo u 1 Samuilova 18. Molim vas da potražimo zajedno 1 Samuilova 18. O čemu se ovdje radi? Pa radi se o Davidu. Znamo priču kako je David pobedio diva Golijata, zbog toga je dobio napređenje, najglavni zapovjednik vojske. I onda sad nakon te pobjede možemo vidjeti raspoloženje u narodu. A tu se želimo uključiti. 1 Samuilova 18. glava 7. stavak. Kaže, žene koje su slavili pobjedu, pevali su je, Saul je pobedio hiljade neprijatelja, a David desetine hiljada. Znači, svi se izuzetno raduju, no? Samo jedan nije. Ko? Saul. I sad, on ne samo da se nije radovao, već je postao jako kisel, čak i jut. No? I sad, on šta radi? On uzima koplje kako bi usmrtio Davida. E sad, možete sam sebi zamisliti tu situaciju, znači David na jednoj strani, a Saul na druge strani sa kopljem. U toj situaciji, ko bi trebao da se uplaši? David ili Saul? E sad, sad pazi šta stih 12 kaže. 1 Samuilova 18:12 kaže, tako je Saul počeo da se boje. Saul počeo da se boje Davida. Zašto? Na drugi deo kaže, jer je Jehova bio sa Davidom, a od Saula je odstupio. Znači, ko je imao problem? Pa Saul je bio taj koji je imao problem. I zato se pogrešno ophodio za Davidom. Na? A sad David je razumio sljedeće. Ja ne smem da pretvorim Saulov problem u svoj problem. Njegova ljubav mora ne pripada mojim ramenima. To je Saulov problem. I ako ja zbog toga moram da patim, prebacit ću to na Jehovu. I to je David na primjeran način učinio. Da bi izvukao živu glavu, David je morao da živi u pećinama, u pustinji, gdje je bio prinuđen da se penja strmim i opasnim kozim stazama. I to bazi kao pomazani budući kraj. A sad možemo malo maštati i vidjeti Davida kako on sedi u pećini nekoj i kuka. Jehova,
ne mogu više. Stvarno je ta situacija neistraživa. Molim te. Molim te, traži sebi drugog kralja. Ali to nigde ne čitamo. On je prebacio teret na Jehovu. I šta je on učinio? I on je ostao revan u tome da čini ono što je dobro i ispravo. Ko će vam nauditi ako revno činite ono što je dobro? Ajde da sažmemo još jednom glavne tačke ove teme. Realno gledano, razočarenje su sastavni dio našeg života. I kao što smo u početku ustanovili, ovaj govor ne može obuhvatiti čitavu problematiku. Fokusirali smo se na jednu specifičnu tačku, na ime kako izgleda zrelo ophođenje sa razočarenjem. Šta god da se dešava, ja mogu hoditi sa Jehovom. Mogu da ostanem revan čineći šta je ispravno. Ne smem da preoblikujem probleme drugih, tako da sada postanu moje probleme. Taj ruksak ne prihvatam na svoje ramena, nego ću ih prebaciti na Jehovu. I onda da se vratim u iskustvu mladog Roberta. Šta je šef njemu rekao? Život je težak, ali i nepravedan. Ja sa prvim delom je bio pravo, na život jeste težak. Pogotovo kad se suočavamo sa nepravdama. Međutim, budi siguran, i ti možeš postupati mudro kad se sljedeći put suočiš sa razočarenjem. Imaj na umu, ko će ti nauditi, ko će ti dugoročno napraviti štetu ako revno činiš ono što je dobro i ostaješ pri tom stavu. Mi možemo činiti ono što je dobro i ispravno. Sve ostalo ostavimo u Jehovinim rukama. Tako možemo u ovim burnim i kritičnim vremenima sačuvati unutrašnji mir i obradovati Jehovino srce. Ja, s time smo došli do kraja našeg sastanka i naše službene sednice. Meni je, Elizabeti, opet bilo jako drago sa vama sarađivati. Već se radujemo narednoj posjeti u maju, u početku maju ćemo ponovo doći kod vas. Najbolje, naravno, bi bilo fizičko, ali radujemo se i ako opet moramo elektronsko, opet smo vas vidjeli, razgovarali smo, sarađivali smo, jako nam je bilo drago. Ja sad od utorka ćemo biti kod komšija u Berlin sever. I sad, ako želite da pozdravite braću tamo u Berlinu, onda vi znate kako to ide, no? Ako želite ih pozdraviti. Dobro, važi onda, hvala lepo. Preneću. A sada možemo još otpevati jednu pesmu. Pesma broj 35. Imajmo na umu što je najvažnije. Nakon toga ćemo se pomoliti.